Ovo je baš smešno. Joj, neko je došao. Nije došao, nego doleteo. Emma se vratila sa odmora. Ćao svima. Dovezla sam vam nešto. Magneti. To je za tebe. Da. A ovo je za tebe, Lili. Što je ovo? Da. Pokloni im se nisu svidjeli. Ali imam još nešto. Da, to će se im sigurno svidjeti. Opet je neko došao. Jao, pa to je vrući meksički amigo. Evo sombrera, brkova, marakasa. Baš je zabavno. Baš mi se pleše. Šta je sa njim? Andy, čekaj. Tako je bolje. Super, hvala. Imam i ja ovdje načas. Da probamo. Jo, gorim. Popi nešto brzo. Strašno, kao da sam popio vatru. To je zanimljivo. Jo. Nisam to očekivala. A gdje je Lili? Ne znam. Obožavam sve ljuto. Ovo je super. Jao, ne mogu ni da gledam to. Pa koji ste vi, Meksikanci? Gde ćemo da idemo? Evo. Konnichiwa, Andy. Sjajno, Emma baš ti lepo stoji. Hrana, hrana, želim da jedem. Lili je veoma gladna. Vaša večera? Au? Da li se to uopšte može jesti? Šta pići za Andy? Kako da ih uzmem? Stani. Evo tvoje štapića. Prijatno. Bitno je da ne ispustim. Baš je ukusno. Da probam. Ne, ne sviđa mi se. Stavit ću malo wasabija. Tako. Wasabi. Da, volim to. Ljuto, veoma ljuto. Ljuto, to je za mene. A wasabi bez suši, to je još bolje. Wow. Da li uopšte osjeća nešto? Wow, Francuska! Sjajno! Dakle, šta imamo za večeru? Ups! Wow! Ćao! Bonjour! Vaši kroasani! I naravno, kafa. Stop. Pa šta je bilo? Ne razumem. Excuse moi.
jutro. Sad je dobro. Kakva gadost. Fantastičan ukus. I sa kafom nešto nije u redu. Kakav miris. Ne. Sjajno. Probaj ovo. Ne, hvala. A papriku? Da, super. Dodat ćemo ovdje. Šta se desilo? Ne znam. Eto, sad mi se sviđa miris. I ukus. Sa njom stvarno nešto nije u redu. 100%. Jao, kako ukusno. Kakav ukus. Da, ovdje ćemo. Odlično. Pa, ništa posebno. Večera će uskoro biti kod vas. Najlepša večera u vašem životu. Hamburger, juhu! Prelep je. Hvala puno. Uživaj, Andy. To je praznik. Joj, a gdje je Lili? Šta? Ne, ništa nisam uzela, a posebno hamburger. A ili može još? Naravno. Ponovo ćemo jesti hamburgere. Hvala. Ali kako? Nisam vidjela ni jedan sočan, ukusan hamburger. Ups. Ne brini. Nećemo ostaviti Andy-a gladnog. Ovo je odlično. Lili, pogledaj me. Jel možeš ovako? Ja? Misliš? U redu. Ne, nešto mi je loše nakon hamburgera. Ja ću malo leći. Odlično, sada mogu da jedem. Da. Opa! Da, sjajno! Šta? Kakav je to divan miris? Da, šta to lepo miriše? Trebalo bi i ja već da večeram. Šta? Ne! Tavit ćemo više? Ne, meni više. Opet oni! Tako je. Kako zanimljivo. Da, ovdje bi trebalo da bude ukusna. Baš sam gladan. I ja isto. Zdravo, dragi gosti. Sedite za sto. Hajmo. Vidim da ste gladni. Opa. A sada ovako. Baš neobično. Ovo još nije sve. Šta?
Tako malo? Poslužite se! Prijatno! Baš je lepo! I meni se mnogo sviđa! To je sve? Tako malo? Pa, izvinite! Velika Britanija! Odlično! Da! A gde je hrana? Ne vidim je. Možda ovde? Hello! Wow! Dobro je! Pođite sa mnom! Super! To je sigurno veoma ukusno. Izgleda da je sve u redu. Šta je to? Hajde! Neobično. Stani, čekaj. Može li još čaja? Naravno. Moramo se brzo osloboditi ove hrane. Tačno. Tako. Neka bude malo ovde. Tvoj čaj, Andy. Hvala. Vrlo ukusno. Pošto vam se svidelo, uzela sam još. Ne, samo ne ovo. Jel ti se dopao naš novi izazov? Onda ga lajkuj, zaprati naš kanal i napiši u komentarima koju zemlju bi voleo da posetiš.